Veliki pozdrav, dragi moji. Dobro mi došli u moj novi video. U večerašnjem videu nam pravim vafle, ali ovaj put nam pravim na malo drugačiji način. Večeras ću da vam pokažem kako možete da iskoristite pire krompir koji vam je ostao od ručka, a želite da ga iskoristite, da ga ne bacite i na taj način možete da napravite preukusnije vafle sa pire krompirom. Ja sam ovdje pripremila ostale sastojke koji su mi potrebni pored pire krompira i sada ću prvo njih da dodam i da vam kažem koji su to. Potrebno mi je 4 jaja, oko 100 ml mlijeka, 50-60 ml ulja, oko 100 g rendanog sira mozzarella, 3-4 kašike brašna, prašak za pecivo i imam oko 300 do 400 g pire krompira koje mi je ostalo od ručka. Prvo ću da stavim sve ove tečne sastojke i brašno i prašak za pecivo i na kraju dodajem pire krompir. I sada ću da dodam ovaj moj pire krompir što mi je ostao od ručka u ovu smjesu.